Kada sam se interesovao I pripremao za ovaj razgovor, pravo ti kažem da sam malo toga znao. Znao sam samo jedno, razgovaraj sa suprugom. Zašto? Zato što, evo sad sam se uverio zašto. Tvoj suprug je svuda. A u tvojoj glavi su, ja to dozvoljavam ženama, to sam ti rekao malo pre, u mojoj kući vlast je supruga. Supruga je racionalna, supruga ume da razmišlja, supruga ima drugačije, ima feeling I majke, I zaposlene, I borca, I tako dalje. E sad, jedno surovo pitanje, ono surovo, uslovno. Došli ste ovde, Piroćanci kažu ja ubav, ti ubava, a kvoče večeramo. Razumela si me? Da. Dakle, ja sam lep, ti si lepa, a šta ćemo, kako ćemo živimo? Vi ste došli ovde, došli u planinu, daj mi tu materiju, kako živi, kako radi... Farma. Da, farma. Znači sad onako strogo ekonomski... Da, eto, to me interesuje da bi te vratio poslati, da uđem u tvoju dušu. Ovo je deo bio onako kako vole ljudi da kažu, ja romantični ste, da ovo je bilo emocija, romantika, to je pokretačka snaga, to je zapravo neodustajanje. A došla večera? Da, došla večera I krenuli smo, kažem, mi smo došli sa nekim kapitalom I sa nekom idejom koja je bila dosta skromnija od ovoga. Znači, dosta skromnije iz tog domena što mi smo poznavaoci I poštovaoci struke. I nismo mislili da smo mi dostojni takvog jednog projekta da vi imate odjednom neko najveće stado na Staroj planini da ne znate faktički šta ovca jede. Prosto mislili smo da nismo bili dorasli ovako o nečemu velikom. I to nas je izabralo samo I naše je bilo da se borimo. Kroz tu borbu izašlo je mnogo, mnogo, mnogo logističkih stvari, ono što vi kažete, ekonomije. Kad ste došli, kog dana ste došli ovde? Mi smo došli na Svetog Iliju, godinu dana kasnije ja sam rodila Iliju. Ovde? Da. Mi smo došli na Staru planinu, zapravo istraživali smo gde bi mogli kuću, kako, koje plac, da vidimo uopšte da li je to ovaj deo. Mi smo zapravo do te mere lutali da nismo znali da li bi uopšte na ovaj deo planine ili onaj deo planine. Mi smo samo želili Staru planinu, zbog svega što smo čuli I istražili o njoj. I zbog svega što ste doživljavali. I vrata, prva neka vrata planine je bio manastir Sveti Ilija, gde nas je divna mati Melanija primila u konak, jer nismo imali gde da spavamo. Vi zovete, nema smeštaja, nema ništa, mi nismo verovali gde smo došli, da u ovakvoj planini nemate hotel, nemate gde negde da prenoćite, da iznimite neku kuću. Marija, te mi ubijaš, ja ne mogu se koncentrišati. I ovako kako smo došli, sad mati Melanija nas je prvo učila o tim travama, o biljama, o svemu ono što nas interesuje. Žarko je kao I danas bio svoj. I gde ste spavali prvo večer? U konacima manastira. I tu nam je ona otvorila, ne prvo večer. Koji manastir? Sveti Ilija, tu u Razrču. A, ovaj prvi tamo. Ali nije to bilo večer, mi smo mesecima živjeli kod nje. Skoro dva meseca dok smo gradili kuću I da, pa jeste. Tu ste parkirali vozilo? Jeste, mislim... Evo mi došli. Da, pa ja sam bila sa decom jer je dete bilo malo, 8 meseci imalo jedno dete, pa sam ja putovala Beograd, planina, Žarko uvek bio tu jer se gradila kuća, papirološki se sređivalo ovo I onda on je bio više tu, ja sam bila ono, muž lovi I ja kuvam. Tako da smo bili tako podeljeni u samom početku I to je bio najlepši period našeg dolaska. Mi smo bili toliko poslovno zauzeti I mogli smo da uživamo u planini. Tada smo mi baš sedeli s meštanima, istraživali kulturu ovoga kraja, uživali u plodovima prirode. Tad smo mi zapravo uživali. Mi sada mnogo manje uživamo, mnogo radimo.